Ima i onih koji su poklon zaboravili da ponesu. Ana Nikolić, pravo sa koncerta Dragane Mirković, došla je da Marijani poželi srećen rođendan, a premijeri otkriva šta se dogodilo sa poklonom koji je trebala da joj uruči. Vi verujete da mi je poklon ostao kod Lazića Dušana u studiju i nemam poklona Marka. Ali ovo je moje. Vidno raspoložena Ana utiske sa koncerta sa koga ide podelila je i sa nama. Na koncertu je bilo fenomenalno. Stvarno, mi smo slavili u stvari moj rođendan. Rođendan, zaista sad bez šale. Toliko smo se dobro proveli, evo vidite atmosferu i evo nastavljamo dalje. Sada sam pod utiskom koncerta. Probaj, ostavi me, ako druga nešto lepše ima. Pozdrav za tebe, Draganu Mirković. Imala je sjajan koncert, ja je jako puno volim. Kao prijatelj sam bila tamo i stvarno, a provela sam se jako lepo. I eto, proslavili smo sa malim zakašnjenjem moj rođendan, večeras Marijanin, dalje nastavljamo, tako da... S obzirom da je dugo bila u medijskoj ilegali, da je dovoljno odmorila, zamolili smo je da nam otkrije da li je novi singl u pripremi. Novi album, radi se novi album. Da, je u dobu. Da, 2 godine. 5, 6, 7, 8. 80. Radi, sve se radi. Radi se dve nove pesme i bit će uskoro. Nemoj me sad o poslu, sada sam ovde potpuno private.